da nam je spava ovde. Ja žem, bara, ustaneš oko tu. Došao sam tu malo da odspavam. Da me mani se rekao, vrati, spavaj tamo u kući, ja došao da odmorim. Od svega i ti sad. I meni je teško. Ma mani me tebe izvole, jedno ti isto, 160 godina. Sribao kuću. Pa ono, posle tebe što si ti počistio, ja rekao, ajde da pređem što je. Ono malo što mi je samo kod vrata ostalo. Govno. Sve hoću da zaspem, ja čekam još jedno pola sata. Koliko je sat? Pet. Tek? Za minuta, ono. Mislim, mogu ti sad imaš 6:05. Ma nema. Rekao, ja neću sada, rekao da sad čekam još malo. A, jel sam se. O, kako obara, brate mi, aj. A, grejalica šuri. A što ne isključiš malo po vremenu? Neću, volim toplo. Dogovaram. Ono što liči na ova izolacija. Vazne neke razbijene, dezodoransi, čokolada, zemlja. A da, Maja i Janjuš bilo. Kese. Maja i Janjuš, Maja i car. Kese neke razvučene. Prošle godine Faran i ja dve nedelje u izolaciji palo se za Uskrs. I ovaj... A Maja i Janjuš bili u rehabu, veliki krevet bio. I svađa, ovo posađaju se ona. On joj kaže, gde se ječeš tu teca? Narima, bebe. Šta? Dobro. Raširi. Pa raširi. Ovako razvuci od kamera do kamera, razvuci žicu i tu opet. Što me tiče, možeš stojati tu i držati sve vreme dok se suši. A boga mi preko grejalice nećeš. Znam, to ne znam. Jedem neku stolicu da obacim. Stavit ću ga vrati, ali tamo neće me neko da ga bi. Pa ako imaš, eto na vratima imaš da ga okačiš. Špioniramo te. To još gore tamo. Cup, cup. Gigi, riđi, zaigraj. Neću pasti vas. Pa... Neću to razmišlja. Pa valjda neće. Probi ga, boli to. Neće. Hvala. Ništa, ti ga proveravaj cijelu noć večeras, da li se suši i kako ide. Hoću. Pa ga okreti, okreti. Okreti. Ja. Ovo što zamiri sa, brate, ovo. Ovo, ovo. Pa lijepo. A otkud ovoliko duše kada su stavili? Da ovde dva i ova dva. Na kraju ću kad to ne izađe spavaću, stavit ću sve četiri spavaću. Da niko ne uđe. I napravi krevet na spratu. Pa da.